Poštovana publiko, velika i mala, nakon Bocvane, Firence, Tunguzije, preko zvezdanih scena Pariza i Mošorina, danas u vašem gradu veličanstvena putujuća trupa Tamo vamo. A sada, dok uzimate u ruke vaše mobilne skupe, predstavit ćemo vam likove ove čudesne trupe. 3 člana ova družina broji, a ispred njih moja malenkost stoji. On je važan, mudar, brine o svima. za problem svaki rešenje ima. Sve pare naše idu u njegov sef. Njegovo ime je gospodin šef. A ovo je glumica svetskog glasa. Iako mnogo jede, vitkog je stasa. Šarmantnost njena nije trik. Njeno ime je gospođica Šik. Još jednog člana ova družina ima. Osjećam da je već dobro poznat svima. Za šalu i igru on ima dobar nos. Samo za vas, Gospodin Štos! Tako, kad smo se mi ovako lepo predstavili vama, red bi bio da se vi predstavite nama, pre nego što počne naša predstava u kojoj sam Ja, naravno, glavni glumac. Hvala, draga, upravo sam to hteo da kažem. Dakle, na moj znak... Naš? Pardon, na naš znak na 1, 2, 3, svoje ime glasno izgovorite svi, jel može? Može. Idemo? Idemo. 1, 2, 3! Bravo, bravo. Biće ovo odlična publika. Da. Šta? Pa nisam ni pisnuo. Šta mi gledate? A ovdje smo samo ovaj Kamen i ja. Znači, ako nisam ja, mora biti da je on. Da, samo što Kamen ne može da peva. Ani da zeva. Samo nas brukaš. Izvinite, deco. Aj sad lepo. Ja vas brukam. Ti. Lepo vam kažem, Kamen je. Opet mi ne verujete? Ne. E pa dobro, priznaću. Samo sam se na njega blago oslonio ovako. Opet si to uradio! Jesam ja uradio? Jesam ja ili Kamen? Ko je uradio? Kamen, pa da. Kamen. Znaš šta? Šta? Ajde ti, čik ako smiš, ti ga dodirni. Ajde. Šta, ja? Ajde, izvoli pa dodirni ga. Šta, misliš da ne smem? Mislim da ne smeš. Pa naravno da smem. Pa hajde, ako smeš, ti ga dodirni. Čuj ti njega, ja ne smem. Naravno da ne smeš. Stvarno Kamen? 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 Jesam Čekaj, stani. rekao. Pa onda to nije običan kamen. Brzo, šta? Ajde ti tamo, ajde. Ja? Ti, ajde. Vi? Ajde, ićemo, ajde. Ajde. Ajde i vi samo. Ovako, tiho. Ajde. Ti malo. Stani, tiho. Ajde. Ajde, sa mnom. Pa ovdje nešto piše. Vidi stvarno. Hajde, baš nam ti pročitaj. Pa kako će on... Vežbao. Dobro. Od nasta. Sada je sve jasno. Toliko o bežanju sa časova srpskog jezika. Dozvolite, ja ću. Izvolite. Od nastanka sveta ovde stojim i sa razlogom važnim ja postojim. Čarolijom svojom proveravam ljude i njihove glave lude. Što prijateljstvo uvek svađom kvare, a za ljubav pravu uopšte ne mare.
Jasno? Jasno, jasno. I zato, svako ko misli da je prijatelj pravi, nek sa drugom svojim na mene ruku stavi. Ajte, molim vas svašta. Mislim, ko još veruje u ove stvari? Uostalom, šta će meni nekakva provera kada ja znam da sam ja pravi prijatelj? Znači, ne smeš. A ti kao smeš, jel? Naravno da smem. Ja sam moju ruku već stavila. Pa da, ali Kamen je rekao da moramo svo troje staviti ruke i tek tada će provjeriti naše pravo prijateljstvo. Molim, fino, prijatelju, ja sam spremna. E pa molim, fino, Prio, i ja sam spreman. Ja sam već odavno spreman, samo na vas čekam. Au, hajde, neradnici jedni. Ej, ne bi se pomerili bez mene. Hajde, idemo. Kao što je gospodin Kamen rekao, na 1, 2, 3, ruke na kamen stavljamo svi. Svi. Tako. 1, 2, 3. Dakle, krećemo. Prvi zadatak. Vi se uplašili, a vidi Kamen. Kamen izbacio jabuku, vidiš što je lepa. A baš sam gladan i baš bi mi prijelo. mislim, ja sam gladan. izvinite, a gde to pa piše da je jabuka vaša? Možda sam ja gladnija od svih. Uostalom, ja sam ovde jedina dama, jel tako? Da, ako ste vi dama, mi treba da umremo od gladi. Kao šef ove trupe koji brine o svemu, mislim da je ja najviše zaslužujem. Ma nemoj. Ma moj. Ma nemoj. Ma moj. Ma nemoj. Ma moj. Ma nemoj. Ma moj. Ma nemoj. Ma nemoj. Šta? Ne mogu da verujem. Ipak si je zagrizao. Jesi? Jesi. Zini! I to mi je neki prijatelj. Strašno. Da mi je neko rekao da će gospodin Štos ovo da uradi. Pa ja bi za njega ruku u vatru, a on tako. Baš ću da mu kažem. Kažite. Gospodine Štos, što se nas tiče, vi ste na ovom zadatku pukli! Sad mi je dosta i to mi je hvala. Neću više da budem budala. Ajde, sada pogledajte njih, a pogledajte mene. Ajde, pogledajte. I sada kažite, vidite njih, bući, a pogledaj mene. Kost i koža. Nema koza za šta da me ugrize. A uostalom, prvi sam je video, a znate kako se kaže, ko drugome jamu kopa, njegova jabuka. Jel tako? Tako je. E pa ja. To nikada nikome ne bih učinila. Ne bih ni ja, draga moja, ali šta ćete? Eto, ima nas raznih. Da, gospodine šefe. Drugi zadatak. Šta je to? Može da peva Slavu i može da peva Ćuk, ali za moje uši znajte, ovo je najlepši zvuk. Čekaj. Pare! Eto vidiš, sada sam ja ovo prvi pronašao i mogo bih s ove pare da uzmem sebi kao što si ti to uradio. Ali ne. Ja ću biti pravi prijatelj i sve ću ovo podeliti sa vama i to pošteno. Pošteno. Idemo, plata! Plata. Da vidimo. Ajde. Idemo. Jedan tebi. Jedan meni. Jedan tebi. Hvala, gazda. Jedan meni. Jedan tebi. Buzi. Jedan meni. Jedan tebi. Hvala, gazda. Jedan meni. A tebi? Bravo, gospodine Štos. Od uvek ste bili bistri. Tako je, 1,
Meni. E pa, gospodine šefe, za razliku od ovog ovde, ja sam završila 4. razred osnovne škole i vrlo mi je jasno da ovde nisu čista posla. Ovde je nešto sumnjivo jako, jel tako? Molim, zar vi to sumnjate u mene? O, da, i to podavno. Dozvolite. Gospođice Šik. Gospodine Štos. I ja sam završio 3. razred osnovne škole i vrlo dobro znam da su 1 plus 1 3. Ja molim vas, deco, da objasnite ovom uvaženom matematičaru koliko su 1 plus 1? 2. Pa, naravno da su 2. Naravno. Gazda šefe, ali vi ste me učili da su 1 plus 1 3. Da sam ja. Jeste, poučili ste me kako se ne sećate. Ne, ponekad se desi da 1 plus 1 izgledaju kao 3, ali zapravo to nikada ne može biti 3. Dozvolite, stavite Šta? na ruku kesicu. Šta? Tako, da vidimo. A zašto je gomila vaša veća nego naša? Zašto, gospodine šefe? Pa nije, samo vam se čini, mislim. Zašto? Pa vi ni ne znate, mi imamo i porez, i doprinos, i parking, i porez na porez. Gospodine Štos, sve ove godine vam lepo govorim da nas on vara. Svaki put on jedan tebi, jedan meni, jedan meni, jedan meni, jedan A meni. znači, tako. Ja vas varam, ja vas! Da. Sram vas bilo! Sad mi je dosta i to mi je hvala. Neću više da budem budala. Jeste čuli? Ja njih varam. I ja koji brinem o svemu ceo život, brinem o njima. Molim vas, ja nikada nisam uzeo ni... Mislim, možda sam ja nekada uzeo neki dinar više. Ali to je bilo samo za njihovo dobro. Jer, znate kako kažu, pare ljude kvare, jel tako? Tako je. Gospodine šefe, što se nas tiče, vi ste na ovom zadatku pukli. Treći zadatak. Je zlato? Čisto zlato. Nešto piše. Nagrada? Nagrada za najboljeg glumca putujućeg pozorišta tamo vamo. Ja, pa zovu se isto koji mi. Genije, pa to i jesmo mi. A ja sam, složit ćete se, najbolja od svih, jel tako? Čekajte, molim vas, izvinite, ali ko je rekao da se mi slažemo? Da ste vi Dokaži. najbolji, mislim. Da, dokažite, evo, publika je tu. Izvolite, pa dokažite. Iako se nisam pripremila. Neka, uopšte Neka nije dokaže. problem, oprostit ćete, nisam baš spremna. A ovo će malo potrati, znate, to je glumica. Ajde. Šta? A, da, molim vas, aplauz. Ne radi bez aplauza. Aplauz. O sunce, ti što sijaš. O kišo, ti što padaš. Srce moje počiće. Tuga u moju dušu ući će. E sad mi je dosta i to mi je hvala. Neću više da budem budala. Posle 28.000 odigranih predstava u kojima sam ja... U kojima su oni. U kojima su oni zaboravljali tekst, a ja ih spasavala, oni meni ovako. A sve aplauze su dobili samo zbog mene, jel tako? Da! Tako je. Gazda šefe ipak je stavila. Stavila nego šta? Pa vidim, gospodine Štos. Pa, draga moja, što se nas tiče, vi ste na ovom zadatku pukli!
Pukla sam ja još odavno od besa i neću više ni jedan jedini sekund da stojim ovde sa vama. Doviđenja, bon voyage, bonjour, au revoir. Pa znate šta, neću više da ostanem ni ja. Au revoire, bonjour, žvare. Pa onda neću više ni ja. Konnichiwa, auf Wiedersehen, doviđenja. Jeste vidjeli vi ovo? Jeste vidjeli? Sve ove godine sakupljaš, ulažeš. A u koga? U koga? Ja bih rekao u nikoga. A koga nema, bez njega se može, jel tako? Nego da se razumemo, teška su ovo vremena i treba štediti svaki dinar, a sve ovo košta. Ali ja se više uopšte ne brinem. Ja ću pronaći neke nove glumce, a danas je valjda gladi glumaca kao krušaka na drvetu. A valjda će oni znati malo više ovo da cene. Doviđenja! A gde si ti to krenuo? Mislite pošao? Pošao. A po šta si ti to došao? A došao sam po ono što pripada meni. Po ono što sam ja već uzeo. A po to što ste vi već uzeli. Da. E pa ja sam uzeo ono što meni pripada. A tebi pripada sve, jel? Sve jer sam sve to i platio. Aha, platio. Parama koje smo mi zaradili, jel tako? Šta hoćeš? Daj mi Šta? to. Ne dam. Ma daj. Ne dam. Ma daj Ne mi. dam. Daš, Ne jel? dam. Baš Ne dam. Ne dam. Ne dam. E, pa dobro, onda ćemo... Dvoboj? Dvoboj, tako je. Sad ćeš ti da vidiš. Ma ne da... E, sad ćeš me zapamtiti. Aj, au. Može? To je. Dakle, spreman. I ja sam spreman. Može? Može. Idemo. Daj! Ne dam. Daj! Ne dam. Daj! Ne dam. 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 Ej, stani! Neće moći! Nije sve tvoje! E pa nije ni vaše. Pa onda je ovo sigurno A po čemu je sad to tvoje? Pa, na primjer, po tome što sam to dobio za rođendan. Da, ali si to dobio od mene. Ja sam ti to kupila. A ja sam ti dao pare za to. Znači, tako. E, pa onda je ovo sigurno moje, jer to si dobio od mene za Skini tu rođendan. krunu s glave. Ako je tako, onda ti mala vraćaj tu perušku i ja sam je platio. Znači tako. Tako je. Sad smo opet na ti, jel? E pa nema potrebe da budete nepristojni. Molit ću da ostanemo fini. Da budem fin. Fin? Dobro, bit ću fin. Ne mogu više da te slušam, molim te prekini sad. O, kako ste fini, gospodine šefe. U stvari ste običan gad. E pa onda, da budem iskren, kad visoko pevaš, kreštiš kao kos. I još nešto vam moram iskreno reći. Imaš velik nos. Pitam se samo šta to radim sa ove osobe dve. Da više ne gledam vaša lica. Verujte, daću sve. Znači, tako. Svađa. Tako. Nemoj, nemoj. Čekaj, ko je ovdje šef? Ja sam žensko. Ma nemoj ti meni. E pa ne može tako. Sad je dosta baš. Ti mi nešto znaš. Ma dosta mi vas je. Zato napuštam sad sve. Budi siguran i znaj, našem drugarstvu sada je kraj. Budi siguran i znaj, našem drugarstvu sad je kraj. Budi siguran i znaj, našem drugarstvu sada je kraj. Kraj. Budi siguran da je sada kraj. E, neću više ni da pevam ovu pesmu. Neću ni ja. Žao mi je, ali što se mene tiče, vi ste na ovom zadatku pukli. Odbacili ste drugarstvo i izabrali da zauvek ostanete sami. Sam? Ostaću sam? Potpuno sama. Za uvek sam.
Naše drugarstvo slomljeno je I više nikada neće biti ko pre. Sve što sam imao nestalo je. Da li sve to trebalo? Pitam se. Slušaj svoje srce, slušaj. Pitam se. Vidiš šta? 1 + 1 = 3. Pitam se. Baš si pravi drug. šta učinio sam. O kako mogao sam Da kažem to, ja učinit ću sve da bude ko pre, da vratim prijatelje, ja učinit ću sve da bude ko pre, da vratim prijatelje, ja učinit ću sve da bude ko pre, da vratim prijatelje. Pa neće nama jedan kamen da stane na put. Neće! Tolike smo godine proveli I zajedno. još ćemo tolike. Izvinite za sve. Ej, a ne možemo mi jedni bez drugih jer ko smo vi? Putujuća trupa, Tamo, vamo! Čekajte. Oprostite, deco, nije lepo šaputati, ali nešto moram. Ali. A to je zapravo ista ideja. Isto, jeste, može. Deco, da se ovo više nikada ne bi desilo ni nama, a ni vama, niti vama, predlažem da svi zajedno izgovorimo čarobne reči prijateljstva. Jel može? Može. Ako je tako, gledaju nas radi isto što i mi. Da li smo spremni? Spremni. Krećemo. Ruku sa rukom spoj sada. Nek tišina među svima zavlada. Iz srca nek zauvek nestane tuga, na naš znak vikni ime svog najboljeg druga. 3, 4, sad! Obećaj Obećaj. da ćeš i u dobru i u zlu. Uvek za njega. Biti tu. Obećavam! Uspešno ste rešili poslednji test prijateljstva i dokazali da ste ipak pravi drugari. Ja sada čekam na nove glave lude, a vi, deco, zapamtite da svaki kamen može čaroban da bude. Srećno! Jao! Šta? A naša predstava? Predstava? Pa zašto smo došli Deda Mraz samo što nije stigao? Brzo, naša predstava. Da li ste raspoloženi za jednu predstavu? Ako je tako, zatvorite svi oči. I vi tamo, molim vas. Zamislite jedan kraljevski dvorac, sav u dijamantima i zlatu. Hodnike prepune paževa, kraljica, princeza i ostalih dvorjana. Da li zamišljate? Da! Kada začujete dvorske trube, otvorit ćete oči i predstava će početi. Gospodine Štos, da li smo spremni? Može? Krećemo! Dakle, u jednom dalekom kraljevstvu živjela jedna razmažena princeza. Ona je mnogo voljela princa koji je živao na brdu. Haj. Naravno, njegova majka nije voljela razmaženu princezu. I tako jednoga dana, kada to niko nije očekivao, pojavila se strašna aždaja. Moment. Rekao sam strašna. Dobro, gazda. Tako. I da skratimo priču, aždaja je pojela malog princa. On je bespomoćno dozivao razmaženu princezu iz njenog stomaka, dok je njegova majka pozvala svoje bliske prijatelje na večeru i aždaja ih je sve pojela. I tako su ostali mali princ u aždajinom stomaku
jedna velika debela ždaja i jedna razmažena princeza u potrazi za princem. I živjeli su srećno i blagovetno do kraja svog života. Aplauz! Evo ga, stiže! Evo ga! Deda! Gore ruke! Deda! Isti ko i ja! Svako dete mene zna! Imam jednu vreću! Iz koje delim sreću! Srce pravilno kuca! I prestaje na štuca! Sa njom nestaje strah! Kao čarobni prah! Deda Mraz is in the house! Srećna vam oma! Godina nova! Peace! Pošli, Deda Mraze! Hvala. Deda! Zdravo svima, Deda, zdravo! Deco, pozdravite Deda Mraza! Zdravo, deco. Pa pošto ja vidim da ste vi ovdje svi veseli i spremni za novu godinu, a i ja sam onda isto tako spreman, kao i svake godine, do duše malčice ranije, ali oprostit ćete dedi, jer je vreme za šta? Poklone! Jeste vreme za poklone. Da. A vas troje? Da? Deda će ove godine morati dobro da razmisli da li ste vi te poklone i zaslužili. Zašto, deda? Čuo sam da ste ove godine imali mnogo problema i da je vaše prijateljstvo bilo u velikim mukama. Deda Mraze, Deda, ali mi smo to sve rešili, bilo deda. jeste, mi smo bili na testu Evo, prijateljstva. veliki Pravi prijatelji! Evo decu! Pa da! Pa zna deda, sve samo se šali. Evo, ja bih sad htio zvanično da vas pozovem na veliki bal svih bajki sveta koji će se održavati u mom ledenom dvoru. Idemo na severni pol! Jo, deda, a čime ćemo, deda? Sanke su na krovu i čekaju i samo ćete sačekati mene, ja ću da kažem deci još nešto i polećemo. Samo da se pozdravimo sa drugarima. Sa vama se vidimo neki drugi put. U nekoj drugoj priči. Do sljedećeg viđenja sa vama. Doviđenja i srećna nova godina! Čekamo, zdravo, deda! Zdravo, deda! Gore! A vi, deco, pošto sam čuo da ste bili dobri i vredne ove godine, požurite kući da okitite svoje jelke i obavezno pre spavanja proverite da deda nešto nije ostavio ispod nje. A do tada, budite mi dobro i srećna vam nova godina! Srećna